Odlučila je da više ne ćuti i kaže šta ima. Bivša supruga Nenada Aleksića, ša tiktokerka iz Kragujevca, Vanja Ignjatović, je često spominjala u negativnom kontekstu od strane svog nekadašnjeg emotivnog partnera. Njih dvoje venčali su se nakon samo 2 meseca veze i odlučili da svoju ljubav krunišu crkvenim i opštinskim brakom. U početku je sve delovalo idilično, čak su i zajedno pojavljivali na mnogim dešavanjima i gostovali u emisijama, gde su isticali koliko je njihova ljubav jaka. Ipak, posle samo nekoliko meseci zajedničkog života i braka, došlo je do pucanja odnosa, ubrzo su odlučili da se razvedu. Pre nego što više od 2 nedelje zvanično su stavili tačku i razveli se sudskim putem. S obzirom da je Aleksić spominje u eliti i da je vređa najgnusnijim uvredama, Ignjatovićeva rešila da se oglasi po ovom pitanju. Bog će da vam sudi, napisala je Vanja Ignjatović na svom Instagram profilu. Podsetimo, ša nije imao reči hvale za svoju bivšu partnerku. Kao bratu ti kažem da me boli uo za Vanju. Upoznali smo se prošle godine, ja došao po nju, provozali se, došli kod mene i tu ništa i posle šestice ja joj pisao. Videli se, igrali na TikToku mečeve i posle mjesec dana, pa nismo se dovoljno ni upoznali. Ja sam toliko propatio, željan sam, ja realno mogu da imam koju hoću. Sa toliko žena sam bio. Mene zanima da imam dete, znaš kako me u trudnoći ignorisala, odbacivala. Na svadbi može matora da ti kaže da sam ja kao debil neki totalni. Nisam ja njoj potrčko da je vozim i dovozim, hoću da je zagrlim, ne da. Ima šifru na telefonu koju ne smem da znam. Sve me napadala kao kad za to pitam. Kunem ti se Bogom, pre nego sam je oženio, Keva njena me pitala, da li sam siguran da hoću da je ženim? Da li znam kakva je? Ona je cika i dreka. Bila je neraspoložena celu svadbu. Ja prema klincu bio dobar, zavoleo ga, jer Čaleta boli uvo, ne viđa dete, ne zanima ga, on je klinac 25 godina, moj fan, tatin sin, a ona je opsednuta tim likom, rekao je šapa, nastavio. Milane, ja sam odmah Mioni rekao, mislim da me Marko Đedović nagovorio da uđem u vezu sa Mionom. Mene je začudilo jer smo mi drugari od spolja i onda da on izjavi da ja i dalje volim Vanju, glupost. Ja volim Mionu, od ulaska je prošlo 5 meseci, stvari i situacije su se promenile. Moj odlazak za razvod, nova ljubav, osoba koju volim i koju sam se zaljubio i zavoleo. Ja sam ušao razlupan, kao poremećen. Došao sam sebi, oporavio se. Doneo sam odluku koju sam doneo, niti ću je ikad promeniti. Advokat ima punomoćje da reši razvod, Tu osobu ne želim da vidim nikad u životu. Ne vraćam se nekome ko je jako loš. Ja sam bio frapiran da on kaže da njoj hoću da se vraćam. Šokiran sam jer smo dobri i napolju. Ne znam koliko puta više da ponovim da se ne vraćam tome odnosu i da je kraj. Zaključio je Nenad Aleksić ša svojevremeno.